Danas u praktičnoj ženi pokazujemo kako se stavlja gel lak. Nataša pravi španski slatkiš, tjuroze. Kako da sami napravimo saksije za cveće i dekorišemo flaše i tanjire. Kako se pravi hotelski ćošak na krevetu, a kako prirodni osveživač za posteljinu. Specijalne gošće u studiju, mi seniorke će vam ulepšati dan. Dobrodošli u praktičnu ženu.